Zdravo, ovo je klima uređaj, mi ga zovemo split system. Ne znam zašto baš tako, ali tako se kaže. Reč split na engleskom znači razdvojen ili podeljen i možda zato. Još jedno ređe ime za ovo je kondicioner. Ali mi to skoro nikad ne koristimo. Kondicioner uglavnom se odnosi na onu staru stvar koja je virila iz prozora. Dalje, ovo je razjetka, utičnica, u kojoj ima 220 volti. Možete da napunite telefon koristeći utičnicu, možete da gledate televizor koji se napaja iz utičnice, iz struje i tako dalje. Ovo je monitor ili kako kažemo monitor kompjutera. Možete da povežete ovaj monitor sa sistemskom jedinicom ili jednostavno preko HDMI kabla sa laptopom i da gledate sadržaj na većem i udobnijem ekranu. Na primjer, moje videoklipove u kojima vas učim ruskom jeziku. Važi.